Alo? Alo? Rna? Alo? Kush është atje? Ja, alo? Atje shok. Po? Ja? Shka pa bon? Kuj dekorata? Kuj dekorata Republik Popular? Mua? Rujtë zati! Alo? Tu më flasë për medalin? Se unë do të flasë për më shënder. Ja. Alo? Ja. Ska problem. Alo? Alo? Me prekidaj nanu të jebem nisën Slovenët. Alo? Ska problem. Šta je smešno? Šta je smešno? Ska problem. Tako pričamo, ska problem. Stalno problem do problem se veze. Na Kosovu se gine za ovu našu zemlju. A naročito protiv nje. A ovo se priča ska problem. Kaže, šok, nemoj da se sekireš. U čitavoj zemlji, kaže, vanredno stanje. Jedino, kaže, na Kosovu je izvanredno. Nije smešno, nama su lepo rekli Slovenci. Kad smo bili po Stari trg sišli, kaže, nemoj da izlazite iz jame dok vam ovi Srbi ne ispune svaki zahtev. Kaže, na koju god stranu izađete, čekat će vas socijalizam. Kaže, samo na jednu stranu ima republika. I mi potrčimo na tu stranu kad ljudi stvarno velika republika, ali Srbija nama i ja sam nas nabokli. Tu su nas nabukli. Molite, i odmah su počeli da stižu telegrami sa učešća. Mislim, nije smešno, sa učešća u veselju. Da nam čestitaju republiku. I prvi smo dobili baš od Slovenaca, kaže Slovenac ovako. Sresna ti dežela Srbinu jedan, uz čuvenu pesmu Sini mune udri grome. I dobili smo najkraći, ovo lihi jedan, najkraći smo dobili iz Bosne. Jesno. Kaže Bosanac ovako. Eto ti Srbine republika jebla tona ko što je nas naša tačka. I molite, na šta ti misliš sad? Mislim, najduži smo dobili, znaš od koga? Od najmanji. Crna, vidiš ona zna tačno kolike je Crna Gorica, tačno. Jeste. Jedan ovo lihi došao iz Crne Gore, to ne mogu da čitam, moram skraćenu varijantu. Da čitam. Kaže Crnogorac ovako, brate Srbine, neka ti je srećna ta tvoja jako velika republika, ali ko će da izdrži tu toliku državu u kojoj oni šiptari više nikad ništa neće izdržati, pa ako oni ne mogu bez republike, evo im ova naša, a mi Crnogorci idemo direktno u pokrajinu samo da nas neko izdržava. I dobili smo, ona opet misli na drugi slučaj. I dobili smo najeleganta smo dobili Hrvatska, tačno. Kaže Hrvat ovako. Sintetički brate Srbine. Da nisi dobio to što si nama zaželeo, mi smo ti Hrvati spremili nešto jako slično, ali nikad nije kasno da ti goručimo. I došao je najtužanije, došao iz Makedonije. Kaže Makedonac, sakam te, brate Srbine, ako se desi, a već se desilo nešto, učini nešto i za nas Makedonce. Jer, kaže, vi svi u ovoj zemlji jugoslovenskoj imate po neki svoj zapad, a moj zapad je Albanija. Šta je smešno se veze? Šta je smešno? Sad se priča svašta. Kako su Crnogorci izdali ovog glavnog srpskog šoha na revers Srbima da ih on izvuče, jer njih vazda treba neko da vadi. I kad on njih izvadi, onda ovi mogu opet da ga povuku. I to na Mojkovac. Ona misli, ba Mojkovac je istorijsko mesto. Evo ovdje ima u literaturu. Šta je smešno, molite?
Evo ovdje piše, Mojkovac je istorijska lokacija gdje su Crnogorci 1916. također pomogli Srbima da oni pređu preko Albanije. Molim te, ja ovo što pišem, to je istina, ja ništa ne izmišljam. I sve pričam, kad bi ja ispričao sve, od mene ne bi ostalo ništa. Ja sam ilegalac ovdje, molim te. Jeste. Ja ne pišem nikakav memoar, nego čisto memorandum da se zna šta se desilo in memoriam Jugoslaviji. Jeste. A naročito nama. Sve je istina uloga moje porodice u kontrarevoluciji. Mi nismo imali nikakve specijalističke zasluge, ali smo učestvovali za svaki slučaj. I ja sam ovako počeo. Radim kao da će 100 godina da bude otprilike ovako, a ponašam se kao da nikad više ništa neće da se promeni. Tačka. Svoje nećemo, tuđe ne damo. Isto tačka. Vama je istina smešna, ona je mnogo tužna, molim te. Ali kako da rečeš istinu? Ja neću u toj istini nikog da poštedim, ni brat rođeni, ni rođeni desa. Niko više ne može da se izvuče od ove današnje istine. Jer kad se ona zapiše, ona se lepo oroči i više niko ne može da je razrosi. Kao što su Srbi Crnogorci oročili Kosovo kod Ljubljanske banke. Šta je smešno? Kosovo nije samo izdato, nego i prodato, molim te. Treba da se priča istina. Ali kod nas ne sme da se reče. Čim počne se priča istina, odmah se napravi drama, jer ja znam među vama sede po službenoj dužnosti. Da ufate svaki reč, a neki hoće da ufate i neki poje na mene. Mislim, može da me fata, ali neće mnogo da ufate. Mesto da su se bacili na vreme na ove zvanične ljude pa da se oni pofataju na zvanična mesta, ali to ne može kod nas u socijalizam, kad je neko zvaničan da bude ufasen. Samo smo krivi mi ovako nezvanični i ovi penzioneri koje čovjek više nema zašto da ufate. A oni su krivi što ne može da se fataju. Jeste. Jer oni su vikali do pred pola godine, ste gledali? Mi smo ovdje za Nojevsku Jugoslaviju, a u stvari lepo se vidi ljudi, pa više niko neće tu Jugoslaviju iz jajca. Šta je smešno, gospođo, za ovakvu Jugoslaviju trebaju velika jajca, molim. Jeste. A naši današnji političari nema volika, nema ništa, čoveče. I oni su izdali ovu zemlju, baš ovi što su tepali za jajce. Izdali su, jeste. Kad je trebalo da se reče ko je kriv za ovo do sada, oni nisu smeli da reču jedan reč. Jel tačno? Jedan reč nisu smeli da reču. Sve su mu tepali na ono jajce. I ja sam počeo prvi da pišem. Kriv je Šok i Josip, oni kažu možda ispadne Vrhovac, taj nije. Molite. Ali niko nije smeo da reče ono treće, najvažnije. Nadimak. I onda sam ja počeo opet, kriv je Šok i Joža, oni kažu možda ispadne i Smoljan i taj nije. Kako je napravljen taj socijalizam na nomu jebo, uvek su pogrešni, krivi, pravi, nisu nikad. A baš su krivi ovi što su živi. Jel tačno? I oni su ga prvi izdali, čoveče. Sjećaš se kad je bilo to? Znaš, kad su izdali su ga prvo na ovu novčanicu, jel tačno? Izdali su ga i onda su ga digli, pa su ga spuštali. Sad, čoveče, treba 4 ova čoveka za jedno jajce. Molite. Šta se kontrolišeš? Zato sam ja odlučio sve da napišem. Od reči do reči. Iako neko ima nešto protiv, može da me povuče lično za reč i da se na njego sloni. I ja vama mogu da čitam tu kako sam pisao, ali vas molim da bude tišinski, da se lepo čuje. I da čitam bez pritisaka. Da čitam? Zovem se Latif Zakoči. Rođen 1930. Lipljen, tačka.
Otac Beriša, majka Nezmija, tačka. Bilo nas 10 deca, ovdje 3 tačke. Šta je smešno, ko vam drži slastičare ovuda? Ja sam bio dugo otkupljivač na Kosovu, otkupljivo sam sve komplet. Sad otkupljuju mene. Za NDH HDZ, kako se vrli. Mislim, otkupljuju mene, kažu Ljatif. Imam ovdje telegram, evo gledaj, depeša sam mi se pocepala. Ali imam, mogu, pogledaj, kaže Ljatif. Ako želiš, možda radiš kod nas u Hrvatsku kao redarstvenik, jese. A imaš platu kao da su u inostranstvu jer se boriš protiv neprijatelja iz Srbije. Plus dobivaš, kažem, međunožno guralo sa gumenim napuhaljicama. Što znači kratkoročno bicikleta? Bicikleta, jesam. Ja sam dugo prekovremeno imao dopunsku delatnost, prodavao sam naše novine Socijalističkog saveza SSRN, kako se veli, komunisti sličnost. Tada sam prodavao svašta, sad ne prodajem ništa i šta će ti takve novine? Mislim, sve pišu za sebe, mislim. Jer mogao sam da radim svašta, bio sam podoban čovjek. Jer nikad nisam bio kažnjen, nikad pozvan na sud, nikad ništa za našu zemlju učinio nisam da ne valjam. U partiju primljen njihovom voljom, znate već. I pre neko vreme ja sam jedno jutro ovako kad mi je svanulo, ja sam bio komunist. Kad mi je mrklo komplet, onda sam bio socijalist. Uzeli su mi moju medalju što su me častili u ono vreme, zamenili je i dali mi istu. Kako su ostali u čistu svest, ne znam. Ja se još nalazim onako, znaš. Mislim, ja ovo, gospođo, pričam da znate kako smo postali pripadnici socijalizma, je li tačno? Mislim, odjednom nas je tu nešto bilo lupilo i onda nismo znali šta nam se... I sad kad je počelo da se priča otvoreno, sad smo lepo shvatili da je socijalizam ko neka najteška bolest, ova čuvena kako zove. Sida, jeste. Imaš ga, leka mu nema, šta sam? Jeste. Šta sam? Šta se mučiš sad za veze? Što se ne kontrolišeš, jeste? Što se tiče mene lično, ja imam 8 deca i uvek sam se šalio kako ličim na ovu zemlju, ali na nju više niko ne liči, pa zašto da ja budem jedinstven slučaj iz rod, jel tačno? Jer molim te, 6 republika, 2 pokrajine, sve komplet. Ali među nama su stvari velike razlike. U našoj kući, mojoj lično, tačno se zna ljudi ko je otac, naročito majka. U ovoj zemlji se uopšte ne zna ko je majka, naročito otac, jeste. I još se priča kako je tata bio veliki švaljer i kako je napravio mnogo malih deca i ne zna se ko će da bude nasljednik. I to je sad borba za presto. Tačno. A mene muči ono što je mučilo i tatu najmlađe dete. Dođe pa ode, kući se uopšte ne vraća. Ja sam 7 godina ga tražim, znaš, hoću da ga fatam, ovaj momak da vidim, da fatam, ko fata moje dete, da vidim ko je taj čovjek. Ja sam izašao na ulicu, tamo je kod nas uvek gužva, demonstracije i kad se ide za led, uvek se neka velika gužva, jel? Tako narod se ponaša na ulici. I ja sam došao, bio tako blizu da ga fatam svoje ručno, ali neću da se pravi slučaj sleđa, jer dosta nam je bio svojevremeno onaj slučaj što su slovenački, ta se vidi kad su imali svoj slučaj onaj, znaš, čak se priča i za njihov predstavnik u federaciju da voli pomalo taj slučaj, ali... Jel? Mislim, i da ga je lično otvorio, znaš... Jel ja pričam nešto da lažem? Molim te da se raščisti. Je li sve istina? Pa molim te, šta se onda kontrolišeš se malo, molim te. Ali moj slučaj teži nego jedan drugi slučaj.